Interesovanje poljoprivrednika za podstice sredstva koje daje Uprava za poljoprivredu grada Niša je veliko. Kako su kazali u Upravi, komisija je obišla deo gazdinstava i utvrdila da većini ispunjava uslove konkursa. Komisija je obišla znači, sve ovaj, podnosioce zahteva, generalno smo zadovoljni sa zatečenim stanjem, imamo par ljudi koji, koji ćemo znači, da odbijemo, koji ispunjavaju minimum uslova po kriterijima koji su ovaj donešeni i najbolje stanje je u, u pčelarstvu stvarno znači ljudi onako dosta rade ovaj kvalitetno, dobro za opremu, za neke rojeve, matica, stale stvari, tako da je jako, jako dobro i ono što je što smo primetili da je to skoro sa čitove teritorije grada Niša, Iznos poticica je za nabavku grla ovaca, koze i svinja je 70% od iznosa investicije, a maksimalni iznos je do 150.000 dinara po korisniku. Generalno smo zadovoljni bodovima ljudi po ovim konkursima i znači nastojimo u budućnosti da znači znači da propratimo sve što je bilo po ovim konkursima i da vidimo znači kako će s obzirom da pogovarimo oni imaju uh, dalju obavezu da da znači povećavaju svoj broj životinja, da, da, da znači specializuju svoju ovaj proizvodnju, tako da imamo, imat ćemo u budućnosti dosta posla da to sve propratimo. Poljoprivrednici su još mogli da konkurišu i za subvencije za nabavku mehanizacije i opreme, nabavku sadnog materijala, junica i priplodnih grla, voćnjaka i plastenika.